i dobar dan svima. Dobrodošli u Antonijev novi agrovlog. Mene već znate, OPG Horvat. Danas je malo drugačiji vlog, znači ne snimamo posao na farmama, nego idemo na sajam u Gudovac. Evo ovaj gospodin je oduševljen Maseom, mora ići sjest u njega. Znaš kaj veli žaba rode? Šta? Ne seri. Evo čeka red, nestrpljive da uđe u Mase, a nije htio onog velikoga. Tamo kreni. Tam. Iza John Deere tamo ona ide. Ne. Ono? To. Ovo. Tak. Taj grašak, šta? Aha, ovo je, šta je to? Šta je, to ti ne treba. A? Ajde, sjedaj. Idemo. Ajde. Recenzija. Turska, vidi se. Pa dobro, šta hoćeš, pa nije loš. Nije loš. Meni se sviđa ovaj joystick od Masija. Čuš što na svojih hejta je vani. A ne znaju oni. A ne znaju, mislim kako se radi biznis, da, tako je. Samo morat ću rezati, jebote. Nije, pa interesantan traktor, ono. Ima ove tablete, a to prije nisu imali, te tablete. Ma je, ima prošle godine na Virexpo je bio. Nije, ja mislim da nije. Pretprošle. Ali radio, ono, nešto staro malo, ipak je to tam bolje izgleda. Tam, u ovim crvenim. Ne, gledaj tamo ono zeleno, vidi se rotirka tamo. Ne. Ovako, okej, čini mi se ovako udoban traktor. Sad je lijevo, nije. Ja baš Masija ne volim, pogotovo radi onog mog doma. Ali vozio sam i ove novije. To jest kod kolege sam vozio novije. Ostav to na miru. Ne budi normalan. Vidi zlatni sat, čovjek nosi. Ajde ocjene u traktoru. Ono od 1 do 10. Zbog joysticka 6. A meni je neka sedmica. Kad kažem nisam ljubitelj Mase, ali lijep je ovaj traktor. Ne znam. A tu je čekaš, ne idi gotovo. Ajde daj reci nešto Štajeru. Ha? Štajeru nešto reci. Traktor i pol. A ne ovi John Deere tamo. Ono je za neozbiljne i neiskusne. Dečko se malo šali. Čekaj, onak je tvoj. Onak je tvoj. Snimaj ti, slobodno. 6150 je moj, ali Profi Classic na Impuls. Ujebate. Da. Profesionalno i klasično. Da. Prije sve. Fanovi ga spopadaju, gotovo je čovjek. Počeli su za rukave u jebote, ja slikam, ne snimam. Nisu se što se zbunio, čim nam toga počeli tražiti. Modela izloženih najviše nas zanima onaj tam zadnji 6150 Impuls. To je... Ja li budete grad neko javio koji nađe, veli ovaj dano bude što košta, veli, da mi se tješu, veli pa ne proda za 100 evra. Agrovloger. Ima zamar, da treba što ide vratiti. Evo nas kod Štajera i kod Grapaka. Idemo prema najboljem traktoru John Deere-u. Manje 130. Malo je čudno snima kad ima puno ljudi. Ajde. Tako. Smile. Dijete. Evo, gledaj. Oglasnik. Kupiš neki polovnik. ICB. Krampe, prikolica. Ima baš dosta ljudi, jel tako? Agrovlogeru. Ima dosta ljudi, jel da? Ne znam da je uzmeš. Ili onu veću. Biće mala za Fijata. Ili onu veću. I ja isto. To mi je malo. Šta? Ino. Jedno to dobro. Tajfun. Jedno, gledaj tam najbolji traktor, gledaj.
A idemo do pravog traktora, ajde. Tak se i ti dero, jel? Malo plaće od sreće. Vanta mu je kupio Džondira. To je kao neka podjebancija. Opa. Nemam se stići Džondira. Da, šuo. Ide potpiše, mjesto mene. Bitno je sad tebe uvatio kod Džondira, to je Ove najbitnije. filtere, ko lona statua sam. Da. Kako su to? Ep. Lonci za gulaš je ovo. Kaj si mene pita? Za one ekrane. Na isteku Štajra. Aha, da. Moje je tu dolje na ovoj Vani. ploči, a Da, sad je ovaj ovo gore vani. na... Da. Inače evo nas kod Holanda. Begaj, da te ne snimim. A jebate, nema da te ne snimim. A njega smijem snimim, on je taj poznati youtuber. Je. Ajde da prikupi fanove. Mogli smo napred ići, evo da nema diza. Ali ja smijem tu doći. Gledaj. Jakna Džondirova. Da, taj je naša šta. A? Taj je naša šta. 165. A sviđa mi se nju bolje. Ljandini. Brnjao. Landini kopija Kormik. Ili Kormik kopija Da Landini. ne bi bilo kontra, da, pazi. Ideš gore u Holanda, gledaj. Holanda. Da. A ne, redi. Čekaj, ti daj okreni se. Kud je ušla? Kamera. Ajdemo gore. Malo vidimo kako je Holand. Ček. Ne znam, ja to pustim, neću se trudit. 10 litara da nakočite. Evo dobijete štapiće unutra. Pa zgodno. Pregledan je. Šibe gore. Ali Johnson je Johnson. Aj. Vitla po krpam. Čekaj. Sad reci. Vitla po krpam. Tehnos. To neka je bilo to na čošku. A vidimo. Taj Nema mi se. se čini masivnije od mojega. A i od tvojega boga. Ima veću korito ima. Teže batove, ja mislim. Veće korito, ali ovo mi se ne sviđa. Zašto? Ko je na tom isto. Kod mene je dobro napravljena kunu, ima tu. Je trivu. Ali Reduktor. Ček da kažem. Kad ga ostaviš ovako, mu ide skroz drito do zemlje. Eventualno ovo smeta. Od ovih, kako se zovu, Dobro. remenja. Ali gledaj ti koliko ti to sad izgubiš prostora. Ha? Pa ne znam. Nigda mi Matematika, no. Nigda mi nije trebalo da ga po 90 denem i da moram ga... Ja radio po 90 ove godine, odmah. Prve godine odmah došao i ja radio po 90. Ali nema ga smisla spuštat skroz dolje. Dok je po 90, dok tak stoji. Znaš ga spuštaš skroz dolje. To je auto forma. Ha? Auto forma. Ne, pitala sam ga zakaj ne piše nigdje rezervirano OPG forme. Da. A ne bavimo se... A neće on se eksponirati tako. Ne
sad ja preuzivam vodstvo na ovom kanalu, pošto se Antoniju ne želi snimati. Proda kanal. Došli smo do marke Hoffman. To smo već govorili da imamo mi, onog prigarnjača, koliko vidim nema ga sad ove godine. Imaju ove nove balirke, ja mislim da njih nije bilo. A šta je podmazano? Nema zajmanca. Nema. Vario. Vario i Memory. Ja mislim da je to u jednom sve. A nije full Vario. A? Nije full Vario. Kameru malo. A, pun trot Ferrari. Ima tu i balirke, ima. Da, ima i malčara. To nije bilo prošle godine, ja mislim, dio. Meni su ovi zgodni. Ovi na ruci. Pa da, ti su dobri na ruci. Kažeš, i ovi imaju isto dobro. Je da, svi imaju oni takve tribe izbočene. Mislim, pa pun je kvaliteta. Nećemo se raspravljati o tome. Da. Pun pa 10 mjesta prazno. Uglavnom, razgledavamo, ima baš puno ljudi, ima. Evo vidite oko mene. Abnormalno puno ljudi ima, ovo je, ne znam, ovo nije bilo tako godina već. Baš, doslovno. Uglavnom, obišli smo mali dio sajma. Obišli smo velik dio sajma, mali, velik, ne znam ni ja. Uglavnom, to su sve više stvari koje smo vidjeli prijašnjih godina, nema onak baš niš da je novoga ili inovativno. LS, ne možemo. LS traktori. Znaš šta bi volio pogledati? Armabah. Evo ti je Ne, Armabah je kabina, Armatrak je traktor. A ne znam. Mislim da je ovakva Radoslava, 104. Radoslava? Da. Adamovića? Da. Pozdrav usput za našeg kolegu Radoslava. Evo tu se vide i cijene. Ček, sad. Ima neku tanku polugicu malu, dobro to mali traktorčić. Pa je, pa to je koliko? 40 konja, Ajde, jel? baš ćemo otići, ajde vidimo ovaj veći. A ovo je već do 100 negdje, a? Sad, baš se ne vidi unutra. Neće firma Lagerhof. Lagerhof, Iz da, Ivanića, sve. ako se ne varam. Oni su krenuli uvoziti te LS traktore sad pred možda godinu, dvije, ja mislim. Da. A ne znam zašto. Uzeo kosu i... kosu. Ne, priganjača ovoga za sjeno. Ali ne znam zašto svi sad novi ti traktori imaju zakrenute te blokove na desno. Nisi to skužio? Ne. Znači svi sad traktori, ovdje po sajmu pogledati, svi imaju tak zakrenuto u desno sve. Zakajmo ovo. Hidrolik možda? Ima smisla. A okej, traktorč. Ha? Pa dobro, šta, 50.000 eura. Koliko? 50? 50.000 eura traktor 100 konja. Smijemo ući unutra. Ajde. Pošto mi nismo za ove moderne traktore, mi smo seljačine. Da. Evo gledaj, ima i mikserice tu. Evo i cijene imaju. Ovo je 8 kubika. A? 8 kubika, ta najskuplja. Da. Moja je 12. Imamo tu i ove za nosit. Svega ima. Ništa idemo mi sad pitat, jer moramo mi unutra malo to posnimiti, pa se javljamo. Evo pitam. Evo, nismo mogli do LS-a, ali tu imamo jednu otvorenu armu. Znači 73 konja. 39.000 eura mislim da je bilo. Kako stoji? A? Kako stoji ova na dižu jebate? Ne znam. Pa nekako mi je prazna to sa strane. A? Prazna mi je sa strane nekako. Pa ono, ali to je ja mislim više čista mehanika nego... Da. Ne, Htjeli smo onu novu, ali baš čovjek je na gablicu, tako da nećemo ga uznemiravati. Da nam nešto kaže u onom većem 104, mislim da je baš tako kaže. Da. Radoslav ima, tako da... Ovo je reverzer. Da.
mehanički. Ali to mi se ne sviđa nekak taj mehanički. Onda su, Navika kad je mi je već, tu. da, ali kad su već tog mehaničkog radili, mogli su staviti tu kraj ovoga. No da, ko dajci što ima ono. Ne, dajci ima s lijeve strane. Ne, tu dolje kod toga menjača za brzine, kužiš. Čekaj, ovo je... Ručni gas, ja mislim. Da, malo je težak jebate. Ovo su brzine. Ovo je... Nemam pojma nijem šta je to. Ne znam, ne razumijem se u armu, tako da... Ne znam. Čekaj da ja naštimam ovoga gimbala. Recenzija traktora 1 do 10, idemo. Pa, neka... Šestica. Šestica solidna. Za ovaj model. Sad onaj tam vjerojatno je ljepši, vidim da ima one ručice sa strane i one... Ovo ima sve dole. Znači ima sve tu dole. I nije mi baš nešto ono prihvatio da moram se ja sad crnim. Ljepše mi je tu ono za ruku i sve, a... Da. Eto. Ništa. Ovo su obrtaji, Da, to su snimili. a vjerojatno kilometar sat je tu na digitalno. A dobro, ne znam samo kako taj volan ide jebo. Ne znam, ne bi. Evo ga. Srećna si kužila. Da, idemo dalje. Idemo dalje. Sad. LS roto drljače. Da, vidiš, oni proizvode traktore, ali proizvode i roto drljače. Roto drljače ima tu još nešto, mislim, nije sad. A dobro, u stvari to jesu sve roto drljače, nema tu sad. A vidiš, Ali će ovo biti zvuka za mučivanje. Misliš? Lura. A slušaj, Halid već će Halid. udariti. i uglavnom... Valjda neće. Prošle godine nije bilo ništa. A neće, njoj. Došli smo kod Tafea, prošle godine smo se malo šalili s njima. Sad vidimo da imaju neke i nove modele. Znači nema gospodski traktorčić, malo, a? Iskren. Komentar. Ajde, ajde. Interesantan traktorčić isto, ima sve, znači čista mehanika, ručna, dok vozite lagano tu. Ja dobijete i limenku gratis, 10 centi. Dobro. Iz Sprite dobijete. Tu ima 3 brzine. Tu je reduktor, kardan i ono. Lagano. A nema trubu, je šteta. Da, viš tu je truba. Nema ključa da ga malo firma. Na špangicu. A pazi rezervara iza. To rezervar iza. Ovo, da. Rezervaru. Još mali za plastenik. To je za kerefeke, a gle ima tu jedan izvod hidraulički, a? Dosta. Ovo je... Gle i ostaje zaključan u ovaj uplivajućem položaju, vidiš. Kvaliteta Vindija. Idemo dalje. Ovako, snimaš. Ovako ima naš kolega OPG Bule. Samo s prednjom vučom i s kabinom i sad ga je zatvorio. Sad je baš top traktor, gledao sam jučer oranje kad je orastao. Znači ovo je neki novi model Tafea 7515. To je koliko? 70 kočnih snaga? 75 Da. litara. Nije 5, 15, 74 konja. Da, 74 konja traktor. Onak, a interesantno ovoga. Zgleda. Tafe smo bili na prije 2 godine. Pazi ovo, molim. A? Naknadno na navarivanje. Zavari India made. Zavari pa vlada, ja. Da. Čekaj da ga... Tu imamo ove klasično kopčenje, nije euro. Imamo kutiju za alat, gle kolika je sama. Ima tu i odrevača. Ovo su neki klični. Da. Znači onda je tam ima nagibno još, kud je i Ovo je na... klasika kao je naš. Da, sirotinski, ja. Da, sirotinski, da. Idemo dalje, tu smo sad kod Tafea, stali, malo smo se zadržali. Gledali ove malčere, Malo tu ima, sad da podrivače. kažem, malo tu ima manje ljudi pa nam je lakše snimat. Jer baš ima dosta ljudi.
Ne, baš je, Više vjetar. baš je ono, Ljudi ima, ja ne znam, nisam vidio tako već godinama puno ljudi. baš. Uglavnom, idemo još malo šetamo, gledamo. Još nešto interesantno naći, ako će se dati. To je to. Došli smo i do Tupanjca. Pogledajte kakve ponude imaju. Tu sad podrivači. Ljubavno preželjena. A? Ljubavno preželjena. A dobro. Ovo je moj životni san. Tupanjac. Da, ali ta je radila, viš da ta već. Pa ne mora biti. Da ti koji sto leže. A? Zatvoreni leže. To je posao. A ono. Je skupo, ali vječno kada kupiš. A dobro, ali ja mislim da i nije. Nije to toliko skupo na odnosu konkurencije. Da, pecka je skupo. Nije sada neki Evo. 7 protiv pecke, ali 5,5 motora. Da. A ono, ne znam. Tu ima sad cenik za sve ove, ne? Znači ono. ovu sam ja gledao prošle godine kad smo gledali, bila je 8500. Sad je 900. 900. Znači ušla je 400 € gore. 400 eura. Tu imamo grubere neke. Tam isto neka tanjurača, neki Ona gruber. je teška, ovo je poluteška, Da. a ona je teška. Evo, ovo je već i prodana. A ovo su Teška, teške. koliko sam ja, to je prodano, Da, prodana već. koliko sam ja gledao, malo se istražio. Teška ima samo deblje. Evo, vidi se. Ima teže, to je veće klinove, 240 mm, a poluteška ima 225 mm. Znači, ova je i teža dosta, a? 660, ona je teška 1500 kg, a teška je, to je poluteška, a teška je 1980. Da. A dobro, a Zašto baš, ne može klinove? a baš se vidi da su deblji na odnosu od one tam. Ništa, idemo dalje. Evo, tu se vide i ovi rezovi. Idemo mi dalje. Pogledajte što se još tu nudi ove godine. Evo, tu je odmah s druge strane i sip. Znači, ovak bi nešto spasalo meni za... A bile kod mene za kupiti jedan sip. Ali ti još 2 točka. Mene ovak nešto zanima, ovo bi mi baš olakšalo posao. Samo ne znam, ne piše nigdje specifikacije ili karakteristike neke, a pišu tu od ispod. Ovo je koliko? 2, 4, 6 rotora. O, to je već ozbiljna priča. To je 6 metri, ne? 6 metara. To bi meni oba dva otkosa lovilo onda. A i onaj nije loš. Prigrnjač. Samo više mi se sviđa oni... Evo, tu je plakat ovaj. Samo više mi se sviđa oni na gredi, oni koji stoje onak... Jer tu sam jednog reda moraš djelati. Ali sad, po meni, sip nekako to kvalitetnije radi kon prije. Prije je baš bilo mekano sve, ali to mislim da je sad već... Ne, ja mislim da su i prije oni radili dobre strojeve samo. Da, ali kako drugi su uvijek govorili i favoritke one male isto to, onaj lim puca za čas. Tako da, ne kažem ja da su loše radili, ali mislim da je sad to puno nekako... Pa možda su jače. usavršili varove kod tafe. Da. Da. Ne, šalimo se malo. Pa šalimo se. Uglavnom, Evo tu ima sad Kubota, vidim i Krejna, Krone, moramo tu ako hoću. a idemo tam do Kubote i to. Force. Došli smo i do Kubote. Ali ne znam, zadnja... To nije nova Kubota, da to samo tu tak stoji da radi vouchera. To je polovna, ja mislim.
Ali Kubota isto vele da su dobre u rangu s klasom, ako sam ja dobro čuo. Ne znam, čuo sam da su dobre, da. Ima TLS. Pa okej, ono, traktor. Iskreno. Tu do Kubote odmah i krone. Hard body. Hardox, ne hard body. To je i krone. I ovakva je moja. Ne, nije tako. Ne ovako. Slično. Ne. Manja. Manja. Jedini kombajn na sajmu. Da, jedini kombajn na sajmu. Da. Silo kombajn. Ovi su isto interesantni. Svardo. Samo to košta, đubre. A? Tak jednoga. Da ga utovarimo u gepeku. Da. A gledaj, ima 3 kotača. Zakapćemo ga tu za golf i... Čekaj, ali taj točak mora biti skroz u radu. Da. Mora biti. Mora i ne mora. Znači može ga skinuti. Da. Ali bolje ti je dok ga ostaviš. Stabilniji. Da. Lakše ti je radi ovoga. Jer zapravo ti... Skuplji, ali... Je. Ali ti zapravo dok puštaš hidrauliku, onda si moraš paziti. Dok puštaš moraš paziti koliko spustiš nisko. Dok nemaš to kotača. Dok imaš to kotača, onda samo rokneš skroz do kraja dolje i... Da, viš to je dobro. Je, tako imamo mi na ovom. Na Tori imamo isto tako. Evo na pecku. Došli smo i do Pecke. Pecka. A kako bi rekla žena onako morala? Ona stvar palača. Mercedes, ne zapravo. Da. Imamo tu i podrivače. Svega. Moj, svaki godine na te isto govorim. Da. Imamo drljaču tu tešku. Drljača. Ima. I svjetospremača, gledaj. Da. Da. Ali on je skuplji rado od Tupanjca, ali? Taj. Koje nije? Nije. Je. Došli smo malo i do klasa pogledat. Koji ovo je? Arion 530 CIS plus. A ono, mi smo se inače dvoumili između Glasa i Štajera dok smo išli ovoga uzimati, ali na kraju smo uzeli Štajera i mislim da je to bolja odluka. Iskreno. De. A. To je ono. To. Da. Ono, a zanimljivo, a znaš malo tak izvoda ima? Gle, znaš malo izvoda tak ima? Kupiš pa platiš pa platiš. Da. Da. Više interesantno. Skoro što se vraćam, ja. A ono, nije nešto. Nisam... Nije ništa osim to... Šta je? Austrijska kvaliteta. I to je to, imaju tu neke balirke, kose malo. Nije, dobro. Kose tuđu. Ima Da Farmtechove posnimimo. prikolice. Da. Farmtechove prikolice isto, da, ima. Ovo je Ultrafex 1600, to je veliko. Ima tu i ove kose, prednje, zadnje. Imamo Da, i škorpion je isto tamo. Sam ljudi puno ima, onda ono. Ne da nam se baš med ljude ići. Da, ali stvarno, što ti put govorimo, baš ove godine ima abnormalno puno ljudi. Da. Ništa, idemo dalje. Idemo pogledat što drugo imaju u ponudi još. Ali mislim da smo većinu sajma i obišli. Tako da ono, idemo. Nismo bili u Gondiru. Evo, došli smo i kod Ajca. Znaš kak ide ono?
Vozim Dajca. Nemoj to mi u videu, nemoj molim to u videu. Ja editam, ne editam ovo. Da. Iskreno, realno meni se sviđa ova maska u Dajca. Ovo što nekako mrki neki pogled. Ali viš, ja mislim da se ti veći Dajčevi sklapaju u Europi, a ovi manje mislim da su Indijci, Turci i to. Pa ne znam, meni je ono taki manji, na primjer ovaj 125, Da. uske gume za špricu, za sve rođene. Pa Veća ono. šprica, neka 1000 litara, 800 litara, rasipač neki veći, mislim da je to Lajka. ugodan. A ono. Okej. Ovo mi je već tursko malo. Dobar, šta mi fali? Ha? Pa šta mi fali? Pa ne znam, nije mi Bolje nekak... nego kineski, sigurno. A? Pa bolje nego kineski. Evo ima i cijene ove godine. Pa Da, ono. a same, vjerujem da je jeftiniji, a Lamborghini je još jeftiniji. Misliš? Za 40 je naš bio Lamborghini 125 prošle godine. Koliko se dobro sjećam. Nice. Ovo je sigurno turska proizvodnja. Sigurno. Unutra nam ne daju, prepoznali su da smo seljačine, tako da Da ne bi snimili. ovi sivonje budu sve potrgali, ne idete vi unutra. Da, ima tu neke malčere ogromni. Možemo tuda pa do same, a? Može. Došli smo i do Samea. Oni mi se možda malo više sviđaju od ovova Dajca nekak. Ne, meni Realno. nekak Same možda. Mislim, ovi manji modeli su mi lepši, ali veći je Dajc mi lepši. Sad fokus me jebe. Aj baš ćemo kilo. Evo sad je Antonio pitat jel moramo ući. A ono, to je sve i na isti kalup rađeno, samo je drugačija šminka, tako da ono. Sve je to isto. Crni Mercedes. Snimaj mali, snimaj! Na njoj je bila slika. Došli smo... Ha, da. Došli smo do Solisa. A ovo mi je, ono, možda od lepših interijera ovih kineskih traktora i ono, hauba. Lijep kompaktan traktor, iskreno. Idemo od ovoga velikoga pogledati. Ovo su Mislim da je Spark, ovaj bio. Strike. Daj, jesenas. 100... Ne, 40.000 eura. 40. A tu ne pišu cene Sad sigurno. je 60. Sad je 60. Dobro, to je sa PDV-om. A, dobro. To ima PDV, kod je u PDV-u. Da. To je 135, a to je opet isto sve koji kod Dajca, ono. Baš mi lijepo. Pa ono, A isto da, sve daj, sve to je isto kao grupacija. SDF grupacija. Samo je najska. Tu imamo Solis, ove manje. To isto malo da posnimimo. Solis. Isto ok, traktori, barem meni. Meni... Pa nije jedna starija Maxa. Nema. Malo mi ovo nekako ono... Buljavo izgledaju. Pa ne znam, meni su ok. Iskreno. Imamo ono plugovi, imamo sjačice, ima tu i freza. Ima tu svega. Tu su mali isto. Solis, jel? Da. Ima svega. Ne. Kurmi. Cambridge valjci, Dablo. Valjak. Da. To vele da je dobro za pripremu ovoga prije sjetve, ali mora imati one ko S-opruge tu, jedan red ispred. Da. Onda vele da je to kao ok. Sad to je teško zavući. 6.30 je to. Došli smo i do Kormika. Samo ovo su mi najružnije maske Kormika. Ko na Landini. Da. Baš ono, nije. Ali to je to ono. Sve je slično koji nanašamo. Tu imamo kraj njega nekakvog John Deera. 190-ku. Lemkeni. Taj si jadan na radio već. A?
Taj se jedan radio već na prikolici dosta. Ma ne. Tu imamo evo Eurotraka, skidere. Isto dobra stvar. Hiper. Ekotrak. Ekotrak. No? Ti si rekao Eurotrak. A ne znam. Simulator. Da, Eurotrak si imao. Ralice male. I tako. Ajde. Ajde sad samo moram ja ponovno nazad uzeti kameru. A znaš šta je ovo? Za vodu. Da napuniš šasiju vodom. Da je teže. Da, Ovako podrivače jaja. da, 5 radnih tijela, ali tako? Terminator. Aha, ovo. To su skinuli od valjka. Aha, da. Da. Gledajte se ovo. Evo, koga zanima. Iskreno dobro, podrivač mi nismo imali nikakvih problema, že? Okej. Ovo ti još rafiš i u džep staviš, odneseš. Klipo je. Zajebao se. Evo nas, bližimo se još malo pa kraju, tamo je Kubota. Evo novi traktor na sajmu. Mislim da tog ne bilo prošle godine, že bilo? Ne sjećam se realno. Fodtrak. Zanimljivo. A Kinezi se. Da. Evo sad. Gledaj kako brava je istaknuta, sve se vidi. A dobro, šta sad? Nema sakrivanja je. Dobro. Sve se vidi. Klima. Da, gledaj, šiber gore ima. Da. A ono, Fullu. utovarivač isto. Full američki evropski traktor. Tako je. A nema nigdje cijelo prikazano, to ne bi trebalo koštati puno, 30. Evo ti gledam. 23. 20, da, valjda. Utovarivač 3.800. Došli smo malo i do konja. Da pogledamo i to, ipak smo... Nemam ih doma i previše, ali dobra, i kad već sami nas snimamo sve. Jel ima tvoj kut? Ne, tu ti samo sad. Aha, tu je samo znači Bjelovarska udruga. Aha, i za licence ima, aha. Smo išli u prošlom dnevnu na licenci. Da ste upao u Popovač, to nismo snimali. Da. Znači ovo su sve naši pametnjaci. Da. Ima baš brdo ljudi, je. Posavci. Znači to su posavci, a? Da, pa vidiš plava etiketa posavci. Da. Još kako su oni manji od naši. Da. Kad kažem naše, mislim po parnokrnjaka, kad mi parnokrnjaka. Neki su došli doma, nego nisu došli. Prazni bukse, a ima više na jesenskom. A ima na jesenskom je... Na jesenskom ima više životinja, ja mislim. Svakak. Kažem ti, još sad sam... Mislim da Bjelovarska udruga. Ali gle, tu više ni nema, ovo je tu sve dalje prazno. Evo, oni imaju svoju izložbu u Budovcu, a mi moramo na livadi, evo. Da. Evo je sve pravi. Da, baš je prazno. Idemo dalje od mehanike. Zanima me nešto za moju špricu. Došli smo do agromehanike, malo posnimiti prskalice. Evo, gazda Kapari, najveću. Ovo bi mi dobro došla, ovo mi se baš sviđa. Ima baš sve ono. Hidrauličke grane, da. Sve. Pa ono, okej. Svakak bolje od ručnog rasta. Moja, samo 20 godina. 20 godina mlađa, a? A ima svega. A što sam primijetio, više nemaju ovo vitlo iza, nego imaju ovoga cilindre sad. Malo John Deera došli pogledat.
A? Ne to, tamo lijevo kreni. Aha, tam. To. A nema R, samo M serije, jedan je R. 185. Kvaliteta. Vindija. Mhm. Aha. Tu je 155 M. A ono, nije baš nešto. Daj gle ovakvog jednog malog za utega da kupim, da imam nosić tajera. Sad smo došli do pravih strojeva. Znači samo Steyr tehnologija. Da. Mogli bi od toga 150, da? Ne. Sad ti to spoređivaš s John Deerom. Pa ne mora se to spravljati s John Deerom kad je John Deere 10 klasa iznad. Da. Ajde popri sa ušom sam ti rekao, nemoj tu nešto. Viš ima ove za povrate hidraulične. A ono, nije nešto posebno. nije, dobar je traktor. Nešto special, ali... Sad on sere malo, ali to se on šali. Made in Australija. Austrija. Australija, izvolite direktore, to je vaše. Direktor, a? Vaše drlo, ojo. Drlo, a? Čuk, taj. Ne. Dobro, tu znamo već. To je neko kljepšenje tvoj. To je neka kljepšija, a? Malo više. Ovo je CVT model, naše obični Profi Classic. Stavili su ove nove tablete. Sad ja snimam, ali ništa ne vidi. Stavili su ove nove tablete unutra. Ovo gore ja mislim da je sve ostalo isto za sad. Mada ima tih traktora iz Gen 3 kabinom, ali nažalost još ih tu u Gudovcu nema. Čekaj, pa tako ima slično case. Koga ima, to su sve iste komande koji kod case-a. Samo eto. Nema, žal mi je da nema one Gen 3 kabine, to bi bilo A ono je bolje nešto novije. Da, novije. Ne znam, ja sam ne Cijela ta konzola ti nije ista, nema to na stupu, ništa ovih. Tih nema ničega. I ovo gore sve, cijela komplet kabina je izmijenjena. Realno, sviđa mi se. Kabina, onako za jednog unutra je taman. Dobro. Ali, sad ćeš ti opet nešto srat, ali u John Deere kad ti uđeš u moje osmici staroj, kolo možeš plesati. Nisi nikad bio, ali ono je kabina Ovo je. 3 put veća. Ali mislim, sviđa mi se, znaš šta, sviđa mi se ovo, to mi se sviđa, ove tipkice tu i to, baš mi se sviđa ono uklopljeno je baš. Pa kad bi je. stala tu još jedna navigacija kad bi stala, Da. bilo bi ono baš top. Pa je ovaki. Ne znam, malo mi je ovo ne sviđa mi se to malo premuderno, ne znam. Ne, meni je to top. A tako je volanje kod mene. Ovo tu iza. Sic ima ovaj pomoćni baš dobar, Da. fini, mekan. Ovo iza, ja tu imam više prostora nego u ovome. A uglavnom to je to. Manje više sve Dobro, je. mislim, ima mjesta za dvojicu. Pa ima. Ja To. malo gabaritniji, ti malo sitniji, ja te A, malo dobro. suram onako i Nije, dobro je, šalim dobro. se malo. Super traktor. Da. Evo nas i kod Maseja. Ovo su, ja mislim, najveći traktori u njihovim serijama. Sad čekamo na red i idemo u ovoga. Mislim da je to osmica. Ovo pletaš okolo i vrti se. U njega idemo malo sjest posnimiti. I onda idemo nešto jesti, jel? Jel Prvo tako? do zvijezde sajma John Deere. Ajde, dobro. Inače, tu su Valtre iza. Mi snimimo. Ajde, idem snimiti, ajde. Tu su Valtre s tovarivačem njihovim. Ovo je G serija, ja mislim. Prijatelj moj Leonardo Stančić ima takvu. Nadam se da me čujete zbog muzike. Jedan veliki minus za ovu stepenicu. Sam se odvalio, jebote. Jesi, a? Točno tu u kovo sam se pukao.
Kabina, veličina, gledaj ovo, nogice su mi u zraku, jebate gledaj, snimim, jebate ku patke. Uglavnom, kabina je velika, što piše na njoj veliki komfort. Ovo mi je baš ono, u onim Logitechovi za kompjuter. Da. Malo mi je previše plastike i malo mi ne... Gle, slušaj, približi kameru. Malo onako, Jeftino, a? gužva se, kako da kažem, da, a mislim, nije sad da mi pljujemo, ali govorim, Nema. ne ide to. Na osvjetljenju tu, tako da, navika mi je tu. Šta sam krenuo pričati? Kabina je prostrana, velika, stoje imam onaj mali splečić, ali razlika u godinama je 30 godina, moja je osmica 97. godište, tako da skoro 29 godina je u razliki, tako da 28, ajmo reći, pošto ovo nije sigurno 26 sad godina. Ima tu neke tipkice. A okej. Ovako isto, ima Fendonu, onaj stari, ako se dobro sjećam, kod kolege što vozim onog Fenda, tako da... A okej, traktor. Malo neke pomrta sice, imamo ležat. Nismo išli ovaj najveći, išli smo ovaj... Malo manji. Da, ovo s ovom mini ružnom kabinom, ali eto, tamo je velika gužva, pa ne znam. Da uđemo konačno u pravi traktor. Konačno pravi traktor, prava snaga. Nekaki sam ja čupao, od vjetra. Ajde. Navigacija, John-Deerova. Ali nije, puno je Sličan je manja. taki, 155 je bio, mislim da je bio u Demo di sam radio. Power shift mijenjač. Hidrolika, isto koji je na mojoj osmici. Izvodi kipe. Prednja vuča, špera, svjetla, kardan, rotirka. Čekaj. Svjetla, kardan, rotirka, prednja vuča, špera, ventilatori, klima. Ovo je nešto novo za pozive, to je nešto premoderno kod mene, nemoj to dirat. Ovo je vjerojatno za ovaj displej. Jer nekad su imali tu onaj displejčić mali, ali vjerojatno to sad ovo sve povezano na ovo. Tu, novi displej ovdje. Ja sam uzeo Dosta manja kabina. 72-30. Sad će, Šta je, znao sam da će reći šta je. Pa nije? Je. Pa je, malo je sica ali dobro, to sve zavisi od opreme. Puno je manja Tako da, ali Johnson je Johnson, mislim. Daj, odi. Daj šuti, molim te. Nemoj. Odi van. Kupi si pravo. Ne, ja ne bi stvarno išao van iz ove ljepotice, tako da ovo je. 6M155 dobili smo ključ, to je dozvolu da moramo unutra, to je rijetkost za John Deere da se može ući unutra, ali mislim pak je to kvaliteta, ne može tu svako ući unutra. I evo da nismo ništa kupili. Ne idemo praznih ruku. Da, ne idemo praznih ruku. Znači, kupili smo malo za pojest, malo za popiti. Evo, Antonio kupi neki bič da tuči ženu doma. I kantu neku i normalno od grapaka. Šta je? To je bilo unutra, bez veze, tako. Da. I vreći za spavanje. Eto. I evo nas kod Na mene. kraju. Da, na kraju. Ja sam već u radnome. Trebao ga ići ranit. Uglavnom sve o svemu bili smo na sajmu. Sve ste vidjeli što ima od ponude i ovoga... Nismo baš sve detaljno snimili, sad traje video 3 sata, ali... Ovak površinski. Da, proletili smo. Bitno je da smo bili u John Deere. Da. Uglavnom, sajam ko sajam, ok, koji svake godine. Ništa specijalno nije bilo. Možda 1-2 nove marke Kineza. I to je to. Pa dobro, novi strojevi budu. A dobro, to je.
Ništa ljudi, ako vam se svidio, ostavite like, subscribe, komentar, zvonce i vidimo se u idućem videu, to jest agrovlogu, a do tada jedan veliki pozdrav.